Dobro mi došli, ovo je kanal Radolina recepti, ja sam Rajka Radolina za sve one koji su prvi put na mom kanalu i na mom kanalu možete vidjeti samo veganske, vegetarijanske ili ti postna jela. Pozdrav dragi moji, evo danas ćemo da pravimo nešto jako lepo sa samo dva sastojka, kao što vidite ispred mene stoje tri krompira i malo špinata. Pa ajde da vidimo šta ćemo mi to danas da napravimo. Evo ovako, kao što vidite, krompir sam isekla i sad sipamo vodu i stavimo da se kuva, dok se ne skuva skroz. Evo špinat sam sad oprala, znači dobro sam oprala i sad ćemo da ga isečemo skroz na sitno i ostavimo tako kad krompir bude gotov da nastavimo da pravimo. Znači skroz na sitno. I sada dok je krompir još vruć, dobro ga izgnječiti, znači i ohladiti. Evo ovako stavim za pire krompir. I evo ga krompir sada kada se ohladio, sada ovdje dodajemo znači ovaj špinat koji smo isackali na sitno. Ovako. I odmah ćemo tu da dodamo začine. A začin ide ovako, ide so. To se stavljate otprilike, znači kako ko voli. Biber, crvena aleva paprika, ovako samo malo, otprilike tako pola kaškice. I ja ću da stavim ovaj kajenski biber, vi ne morate ako nećete, pošto ja onako volim malo ljutkasto, tek malo, tako. Ovdje ćemo da dodamo još isto kukuruzni skrob, znači umjesto brašna i umjesto prezli dodajemo kukuruzni skrob. Otprilike znate kako izgleda. Evo ovako, jednu, dve, otprilike tako dve i po kašike. I sad ovo dobro izmiješamo najprije ovako sa ovom varjačom i onda ćemo poslije sa rukom. I onda ćemo da pravimo jedne ćuftice. E sada kada smo ovo izmiješali, ostavit ćemo samo malo da odstoji i onda ćemo formirati ćuftice. I sada ćemo da formiramo ćufte. Znači ovako možete otprilike koliko vama, znači da li ćete veće, da li ćete manje, znači to je po vašoj želji. I samo ovako napravite i stavite u tanjir. Tako okruglo ostavite pa ću vam poslije pokazati kako ću ja da napravim to još. Evo ga. Znači tako lako ide, vidite kako se lako prave, znači niti se lepe za ruke ni ništa. Samo ove su malo nejednake, ali nema veze, ovdje ću malo da dodam da budu koliko toliko jednake. Evo ga, tako. Sada još jedno, idemo tako redom, znači dok ne napravimo sve, svu masu dok ne potrošimo, tako pravimo. Eto ga. Evo sada kad sam napravila manje od pola mase, znači zato što ne može sve da stane na tanjir, samo da vam pokažem kako ću da uradim ovako. Znači samo uzmete ovako sa viljuškom i napravite da ima tako neke šare kao, evo vidite. Evo ovako. Stisnete jedno, drugi put i tako. Znači napravite tako da ima neke kao šare. Evo. Ovo u sredini izgleda neće moći, ali nema veze. Evo tako, i sad ćemo još i ovu jednu. U međuvremenu stavite jedan tiganj sa maslinom ili bilo kojim hladno ceđenim uljem i onda ćemo da pečemo samo tako u tiganju, a može i u revni. Evo kao što vidite, znači tu smo stavili ulje i sad samo stavimo da se peče. To je cijela priča ovih naših ćuftica. Ispečemo sa obe strane i to je to. Evo vidite samo kako lijepo izgledaju. Kao što vidite ne raspadaju se uopšte.
Zato su baš ekstra, znači ne stavlja se brašno, ne stavlja se prezo, ništa, nego samo taj kukuruzni skrob, kao što sam već rekla. Eto, dragi moji, nadam se da ste i ovog puta zadovoljni sa ovim videom i da sam vam pokazala još jedno jelo bez mesa, kao što vidite, čak je bilo bez jaja i bez išta, totalno vegan. Nadam se da ćete biti zadovoljni i do sljedećeg puta. Ćao, ćao, ćao!